kakvo je ovo pismo? Ko piše ovo pismo? Od koga piše ovo pismo? U kom smislu piše ovo pismo? Čekaj da malo bolje pogledam. Ogledalo, ogledalo. U ovoj epizodi serijala Čitanje pozorišta razgovarat ćemo o dve predstave, obe u produkciji Narodnog pozorišta u Beogradu. I da ne bude neke zabune, nije reč ni o kakvoj privilegiji koju nacionalno pozorište ima na nacionalnoj televiziji. Ne, to svakako nije moguće u ovom serijalu. Reč je naime o predstavama koje i po tematici i po estetici zaslužuju punu pažnju. A vidjet ćete zašto. Drama Naš razred je inspirisana stvarnim događajem. Pogromom Jevreja u gradiću Jedvabne u Poljskoj, koji se zbio 10. jula 1941. godine. Zločin istrebljenja su počinili Poljaci, ali su za to optužili Nemce, jer je grad u to vreme bio pod kontrolom nemačkog Wehrmachta. Istragu o zločinu su vodile poljske vlasti 1949. godine. Osuđeno je 11 poljskih počinilaca. Istragu su sproveli i nemačke vlasti u razdoblju od 1960. do 1975. godine. Ali o zločinu počinje više da se govori tek 2000. kada se pojavila knjiga Komšije američko-poljskog istoričara Jana Tomaša Grosa. Tekst Tadeuša Slobođaneka iz 2008. je dramska fikcija i prati sudbine 10 Poljaka i Jevreja, koji su navodno išli u isti razred. Radnja se proteže od 30. godina 20. do 1. godina 21. veka. Predstavu Narodnog pozorišta odlikuje rediteljska preciznost i izuzetan, ekspresivan i emotivno prenapregnut nastup mladog glumačkog ansambla. Na koji način se vreme sadašnje ogleda u toj sumornoj prošlosti? Mi živimo u vrlo katastrofičnom vremenu, bar je to moje osjećanje sveta u kojem živimo i mislim da je mene to zapravo dovelo do tog emotivnog intelektualnog naboja da poželim da ovo radim. Dakle, ta daleka vremena uopšte nisu daleka vremena, prošlost nije prošlost. Mi živimo, to je naša sadašnjost. A ovo što ste rekli da je komad inspirisan istorijskim događajem, to je tačno, ali pisac piše univerzalnu tragediju u koje mogu da se prepoznaju u različitim vremenima, na različitim geografskim pozicijama razni ove ljudi. Dakle, to vreme dešavanja konkretnog ovog događaja je zapravo vreme univerzalne ljudske tragedije. Po vašem mišljenju, Jelena, koje su teme koje još ova predstava otvara i da li zaista posle tolikog vremena se mi nismo emancipovali od nasilja, netrpeljivosti, šta god na verskoj, rasnoj osnovi, nacionalnoj i tako dalje. Teme još o kojima govori ova predstava, osim Poljaka i Jevreja i te glavne priče, jeste zapravo ljubav i mržnja, šta je jače, energija grupe, koliko grupa može da vas povuče, koliko vi kao individualac možete da se oduprete nekom zločinu i da kažete ja ne želim u tome da učestvujem, kao što njegov lik, na primjer, u nekom trenutku i uradi. Da. I kako vi kao individualac možete da to na neki način sprečite? Ta energija grupe je vrlo bitna u vremenu današnjem, pogotovo sad ne ulazimo u fenomenologiju navijačkih grupa i tako dalje, ali upravo lik koji vi, Nedime, igrate je vrlo povodljiv. Znači, to je jedna od njegovih karakteristika. Bez obzira, dakle, što posle kroz brak sa ovom Jevrekom pokušava na neki način da se iskupi, jel? Da, tako je. Slažem se. Da, meni u stvari najinspirativnije bilo to kako da pronađem tu tačku kojoj individualac odluči da se prikloni grupi. Uh-huh. I u stvari, pored jačine jedne grupe, kako te strah dovede u situaciju da doneseš odluku u odnosu na to šta grupa želi.
čini mi se da je i to jedna od najvećih aktuelnosti što se tiče mog lika i što se tiče generalno ljudi danas ovde. Nekako imam utisak da se lako odustane, da se odustaje mnogo lakše nego pre i da je na plećima mladih ljudi nekako nasleđe nekih zločina koje u društvu nisu našli mesto u tom nekom afirmativnom smislu. Ovo društvo nije prihvatilo neke zločine kao nešto što bi trebalo da bude kultura sećanja jednog savremenog društva. Tako da ideja jednog individualca da mu srce ide na jednu stranu, a da ga grupa vuče na drugu i da bi spasio svoj život i život te jedne Jevrejke je vrlo, vrlo inspirativno za glumačku igru, a i za analizu toga šta bi zapravo moglo da bude nukleus ponašanja ljudi ovdje i u regionu uopšte. Čini mi se da je taj lik i da je ta uloga nekako najuniverzalnija u smislu da ja lično najviše takvih ljudi poznajem, koji su učestvovali, izvinjavam se, u ratovima, recimo, 90-ih ili su neposredno bili jako mladi ljudi tokom tih godina i nekako su odlučili da se bave isključivo tim ličnim borbama u tom nekom mikrokosmosu. Vi ste, Tanja, donekle adaptirali, dakle, originalni tekst, ali ga niste rekontekstualizovali. Da li ste možda i o tome razmišljali ili smatrate da je na planu metafore, simbola, priča više nego jasna? Ja mislim da je ova drama sjajna, da je ona jedno remek delo, da je sjajna kao mnoštvo mogućnosti za reditelja da pozicionira svoju priču i pošto nisam pristalica tog bukvalnog povezivanja sa vremenom sadašnjim, jer ne podcenjujem gledaoce, a i drama ima tu dubinu da se lako i asocijativno i po problemima koje postavlja, iznosi pred nas, povezujemo, ali jesam želela da upišem jednu ličnu posvetu, jednu direktnu posvetu, a to je što sam stavila da pevaju pesmu Mike Rido Mi Amado, odnosno Kad je pođoh na Bembašu. Ta melodija je melodija stare jevrejske molitve. A onda je na tu melodiju su nastali ljubavni stihovi Mike Rido, a onda su nastali stihovi Kad je pođoh na Bembašu, što je himna Sarajeva. Mislim, ne treba objašnjavati. Kad smo već kod muzike, imam utisak, i naravno to nije slučajno, da ste vi muzikom hteli da napravite neku vrstu kontrapunkta ovoj teškoj priči. Po izboru tih pesama. Moramo da kažemo da život nije jednosmeran. Život nije jednosmeran. Mislim, i đavo i anđeo se bore u duši čoveka, tako i ljubav i mržnja se smenjuju, a ovaj pisac nije didaktički pisac. On je problemski pisac i njegova vrednost je što nam daje i eros i tanatos. I to je vrednost ove drame, što ona nije plakatska, već ona postavlja pitanja odgovornosti, zločina, kazne, šta čovek može da uradi, odnos između pojedinca i zajednice. Ja sam je čitala emotivno, u želji da putem emocije osvojim srca publike, da misle o onome o čemu mi mislimo da danas u pozorištu kao društveno važno mesto moramo da razgovaramo. A mi zapravo razgovaramo o našoj sadašnjosti i našoj budućnosti. I birala sam mladu podelu koja je zaista izuzetna i voleo bih imena svih glumaca da pomenemo, zato što u godinama u kojoj se oni nalaze i ovi likovi u drami su počinili određene postupke, zločine ili ne zločine, koji će ih doživotno odrediti. Znači, to su godine kada su oni birali da li će krenuti putem čovečnosti, putem straha. Neki su se ispisali iz porodice čovečanstva, ali to je taj naš kompleksni razred. U mnogim predstavama glume glumci različitih generacija. Sam mislila da upravo ta tragična mladost koju danas svi žele za sebe, sve politike žele da pridobiju mlade ljude, da krenu njihovim putem mišljenja. Baš kad ih spaljuju, orkestar svira ovu tužnu nedelju, mađarski šlager. Znači, ljudi koji su svedočili kako se pogrom dogodio, ti preživeli Poljaci, oni su svedočili da je orkestar svirao. E, ja sam razmišljala šta je to što bi orkestar mogao da svira, a da nas poveže sa nama ovde, ne samo asocijativno kroz predstavu, nego baš onako da bude
udarac u pleksus, moje ispovedno, i to je bilo kad ja pođeh na Bembešu, jer to je znamen naše tragedije bratoubilačkog rata 90-ih godina i to je nezaobilazno. Svi likovi ili većina ovih likova su na ovaj ili onaj način tragični. Rekao bih, vaš pogotovo. S jedne strane je ta mlada žena ostavljena sama sebi, usamljena, krhka, ranjiva. I s druge strane ima jedan detalj, ne znam koliko ste o tome razmišljali, koliko je to glumački izazovno i teško, da ona u jednom trenutku uživa u svojoj patnji. Mislim na onu scenu silovanja. Kako ste vi to uopšte doživjeli, razumeli? Pa, bilo je teško za razumevanje toga i dosta smo razgovarali i na probama o tome, o toj njenoj psihologiji koja je veoma kompleksna kada ličnost dođe do takvog poništenja da se bol pretvara u zadovoljstvo i to je neki način mazohizma jer ona zapravo, njeno telo i njen um se razilaze i ona je jedna razvaljena žena koja nema pojma u tom trenutku ni kako se osjeća, ni šta joj se desilo, ni šta je doživjela. Jer jako mlada je dovedena u ekstremne situacije. Muž je ostavio, ona je sa malom bebom koja ima grčeve, veoma rano je postala majka, ona sa 20 godina postaje majka. Zatim, nakon toga je i tragično nastradala, spaljena je kao Jevrejka. Tako da, to je jedna veoma mlada ličnost sa užasima u suštini. Nedime, koliko je vašoj generaciji bliska ova tema nasilja, netrpeljivosti? Zar ipak ne živimo u malo nekom boljem vremenu ili je to i suviše optimistički pogled na svet kome ja inače nisam sklon, ali prosto vas pitam. Razumem vas. Znate kako ja bih voleo da u to verujem? I čini mi se da sam ja posvetio jedan dobar deo odrastanja verujući da ću živjeti čistu mladost. Kad kažem čistu mladost, mislim da sam verovao da se neću baviti nekim stvarima u kojima ja nisam učestvovao. Ja, nažalost, za razliku od generacije mojih roditelja koji su živjeli barem jedan deo mladosti u bezbrižnom vremenu Jugoslavije, da ne ulazim u političke pojmove, u to šta je bilo dobro, a šta ne, prosto je to jedan fakt. Nećemo u nekoj drugoj emisiji. Da, bezbrižnije svakako od nas. Čini mi se da nas nasljeđe problema koje, opet kažem, palo na naše leđe, neće popustiti. I da ako je ta obaveza pala da mi sa njom ulazimo direktno u koštac, onda bi realno to trebalo sa našom generacijom. Ja se nadam da se završi. Eto, ja sam spreman da kao mlad čovjek podnesem tu žrtvu i žrtvujem svoju bezbrižnu mladost da bih neke stvari rešio, da bi jednog dana zapravo moja deca ne razmišljala o nečemu o čemu ja prosto sa svojih 28 godina i dalje razmišljam. Htio bih da kažem nešto u vezi sa predstavom, to je da vam čestitam na jednoj izuzetnoj energiji, na jednoj izuzetnoj uigranosti gde je ansambl, bez obzira što igrate različite uloge, delujete kao jedan ili funkcionišete kao švajcarski sat i uspjeli ste prosto da prenesete tu energiju, sada govorim iz perspektive običnog gledalca, a ne pozorišnog kritičara. Sačuvajte tu predstavu i hvala vam što ste učestvovali u serijalu Čitanje pozorišta. Hvala vam. Kroz tri generacije porodice Medaković, Slobodan Selenić u romanu pripoveda o razvoju i urušavanju srpske građanske porodice, a kroz sagledavanje braka Srbina i Engleskinje govori o sukobu anglosaksonskog i balkanskog kulturnog, nacionalnog, etničkog i verskog nasljeđa. Sa vremenske distance od 20 godina, jedan od glavnih likova, Stevan Medaković, sagledava razdoblje između 1925. i 1945. godine. Od studija na Bristolskom univerzitetu, ženitbe sa Elizabetom, povratka u Beograd sa suprugom, do kraja Drugog svetskog rata i pogibije sina Mihajla.
U stilizovanoj formi, koja dekonstruiše realistički prozni diskurs, kombinujući pripovedni i dramski izraz, predstava tematizuje i problematizuje etničke i kulturološke identitete, njihovu trošnost i nepostojanost, multikulturalnost, epsko i nacionalno nasleđe, razumevanje za drugost i različitost, ideološku, mentalitetsku i svaku drugu suprotstavljenost i isključivost, a sve to u određenom društvenom i političkom kontekstu. Šta ste zapravo hteli da izvučete kao ipak neku osnovnu prepoznatljivu liniju? Tu drugačije. Znači, šta znači biti drugačiji, biti različit? Mislim, naravno da taj roman ima puno i društveno-istorijskog konteksta i tako dalje. Političkog. I političkog, ali ono što je meni bilo zanimljivo, mislim da je tema to biti drugačiji i ne pripadati negde. Mislim da je Elizabeta koja dolazi iz Engleske, koja je ženi glavni lik Sevan Medaković, ona koliko god se trudila da se prilagodi i Srbiji i novoj sredini i da nauči srpski, ona ostaje drugačija i druga i njihov sin, koga je igra Vučko, u stvari zbog cele te nemogućnosti da se prilagodi, na kraju strada. Ali mislim da to stradanje, to meni je bitno da to kažem, zato što nije on stradao samo zato što je drugačiji. Vrlo je bitan ipak taj društveno-istorijsko-politički kontekst. Tragedija njenog lika je što njen sin na kraju bude žrtva cele te drugačijosti. Zato sam namerno to izvukla kao bitno. Ona jeste na neki način strada, ali strada zbog toga što njen sin gine. Zato što ona koliko god se trudila, na kraju posljedica tog njenog neuspelog braka i neuspelog prilagođavanja u ovoj sredini zapravo njihovo dete zapravo. Lik koji vi tumačite nije ni Englez ni Srbin. I iz toga proističe ta njegova drugost i sve, dakle, kasnije posljedice. Dakle, on je taj koji ne može da uspostavi identitet. I imamo taj ideološki kontekst koji, po mom mišljenju, uopšte nije zanemarljiv. Dakle, od deda, otac, sin. Šta se vama, dakle, čini kao izvor tragičnosti i opredeljenja tog mladog čoveka? Ili to prkos prema roditeljima i dedi i nasleđu, ili je prosto vreme takvo kojega je, dakle, Drugi svjetski rat zateklo, gde ga je zateklo? Pa to je zapravo skup nekih prkosa, što porodičnih, što ideoloških, jer nekako baš to što ste pomenuli i vi i Vanja, ta kriza identiteta u tim okolnostima društvenog sunovrata, nekako su skup tih raznih njegovih cepanja su dovela do toga da se on tako fanatično zalepi za tu ideju komunizma u tim ratnim okolnostima, imajući u vidu i porodične okolnosti u kojima je nekako on odrastao sa tom majkom engleskinjom koja ga je naučila tim finim manirima, koja ga je naučila nekoj suzdržanosti, a u isto vreme u okupiranom Beogradu gde ljudi potpuno gube sve moguće kompase. Nekako je potpuno logično da se on zalepio za jednu ideologiju koja u tom trenutku je bila jedino svetlo na kraju tunela. Nešto jedino za šta su mladi ljudi mogli da se uhvate da bi pobedili to konstantno nedelanje i konstantno pričanje o problemima, a nikakvo rešavanje. Mi smo u trećoj deceniji 21. veka. Ne kažem da su ideološke i svake druge podele završene. Naprotiv, mislim da se pojačavaju. Ali na koji način se sada vreme sadašnje ogleda u vremenu prošlom? Pa ja mislim da taj prezir prema nečem što je drugačije uvek tu, jer to nekako deo čoveka da mu je teško da prihvati nešto što nije njemu slično. I sad razne trenuci istorijski dozvoljavaju da to pređe granicu, ali kao što je meni neshvatljivo da mogu da se ubiju Jevreji zato što
su drugačiji od nekog naroda. Isto tako i danas znam da postoje deca koje su crnci u Srbiji i idu u školu, da ih cela škola zeza zbog toga i to je prikriveno isto tako, mislim, na neki možda blaži, dečiji način, ne tako opasan, ali u tome postoji vrlo velika opasnost. Zapravo, kad bi trenutak dozvolio da se ode preko toga, sutra bi možda tu devojčicu ili to dete neko pretuku, a preko sutra bi je možda odveo u logor, kad bi bilo puno tako. Mislim da... Zar se mi nismo, dakle, kažem, treća decenija 21. veka, zar se mi nismo u takozvanom otvorenom svetu ili otvorenoj Evropi, bez granica i tako dalje, emancipovali od ili je to još izraženije nego pre 70 godina? Evo, ja ću još da dodam, pa će Vučko da kaže. Ja mislim da jesmo u smislu da trenutno nema, znači, ne dešavaju se dobro, nema logori smrti da se odvoje, ali hoću da kažem da to zrno jednog rasizma ili ksenofobije ili prezira prema drugačijem uvek je tu. E sad, naravno da se ljudi edukuju, obrazuju, da drugačije tretiraju taj problem, ali mi ne znamo kada može da bukne ponovo nešto i da ponovo nastanu logori. Ja mislim da to nije uopšte isključeno da može da se ponovi. Pa da, konstantan je hod po ivici, zato što nekako po razvoju ovih tehnologija i nekako dobijemo privid toga da su se te podele smanjile, a u stvari je to stalno negde na ivici da može ponovo da bukne, jer suštinski i dalje se ljudi ne razumeju. Da li ovo vreme zapravo na neki način još više provocira te podele, koliko god mi govorili o otvorenom svetu, otvorenoj Evropi, poništavanju nacionalnih identiteta ili isključivosti, multikulturalizmu, što je jedan od slojeva ovog romana? Mnogo se lakše manipuliše svim tim opcijama i toliko imamo mogućnosti da one poprimaju neke šizofrene razmere, da više ne verujemo ni u šta. I onda se lako, kao i u slučaju očeva i oca, kada se Mihajlo lako zalepi za neku ideologiju koju u svojoj srži zapravo uopšte ne razume, tako i danas lako mladi ljudi u potpunom odsustvu vere i bilo kakvog ispravnog pravca lako se uhvate za nešto što suštinski nisu ni dovoljno dobro promislili. A vaspitanje je u potpuno, ovo društvo je zakazalo kada je sistem vaspitanja u pitanju, tako da nema ni retki su ljudi, izolovani slučajevi koji mogu da ih izvedu na pravi put. Da li vi, recimo, verujete u ideju interkulturalnosti, multikulturalizma i tako dalje, što se prožima i kroz ovaj roman Selenić? Ja lično apsolutno verujem u tu ideju i sigurno sam i pretpostavljam da možda i svi mi ovde verujemo, ali u krugovima u kojima se mi krećemo, to je dosta, mislim, mi smo ipak u nekim dosta onako otvorenog uma krugovima, da kažem, čime se mi bavimo. A zatvoreni smo zapravo. Ali zapravo ja nemam pojma šta se dešava, možda već tri ćoška od mene. Ja verujem i apsolutno ne razumem. Pa svedoci smo svaki dan na televiziji. To da, ali hoću da kažem... I u vestima, mislim, na televiziji, u medijima. Apsolutno, tako da ja verujem, ali ne znam... Imam utisak da su sada ideje tolerancije, multikulti i tako dalje, više neka politička korektnost nego stvarna situacija na terenu. Da, koja je toliko, ta politička korektnost je toliko dobila neke potpuno sumanute razmere da je obesmislila zapravo suštinsku političku korektnost, ako mogu tako da kažem. Ideju tolerancije. Ne, potpuno je nebitno da li će u Americi da kažu nigger ili afroamerikan ili ne znam šta, ako će sutra da ga biju na ulici. Mislim, to zato što smo mi naučili da ne samo da kažemo this nigger, nije važno, nego kako treba, potpuno, čemu to služi? To bi rekao onaj aforizam, otkad sam Rom, mnogo se toga promenilo u životu mom. Pa da, i postalo je nekako sve stvar forme. Sve postalo, postali smo društvo spektakla koje se uopšte ne bavi suštinskim stvarima i nekako najveći problem, pogotovo, ja sad znam za ovaj ovde naš mentalitet ovog
koliko godina živim, nekako baš se ne bavimo se uzrokom, samo posljedicom. Pokušavamo malo tu površinu da nešto kao zabašurimo, ali niko ne prodire dublje. Vrlo je zahtevna, pretpostavljam i za glumce, a možda i ne, sama forma, estetika predstave, sam scenski prostor gde je to postavljeno neku vrstu amfiteatra, što sad opet je na nekom metaplanu implicira neku vrstu dijaloga među tim kulturama, identitetima i tako dalje. Kako je reditelj eksplicirao, dakle, tu formu i tu estetiku i šta je tražio od vas i koliko je to vama izazovno ili zahtevno za igranje u uspostavljanju odnosa među likovima? Pa on nije eksplicirao zašto je scenografija o tim kaskadama i tako dalje. Nije, koliko se sećam, eksplicirao ideju tog amfiteatra koju su razni ljudi učitali kao i vi i može se tako čitati. Mislim da svaka ideja može da bude i da ima više slojeva tumačenja i to je najlepše kad je otvoreno na taj način. Dobro, forma, znači narativni delovi, dijaloški. Mi smo pričali isključivo o tim odnosima. Mislim da svaka forma, kakva god bila, meni je predivno što je takva forma i što je pomerena od nekog realizma, ali unutar toga moraju da se igraju odnosi, i realistični čak odnosi i likovi, da bi ta forma koja je spolja kruta ili postmodernistička ili kako god, mogla da živi. Mi smo se zapravo bavili time kako igramo odnose, koje su nam namere, radnje, situacije i kakvi su nam likovi. Mene često me isprovocira kada neko kaže ma nemoj da psihologiziraš. Nekako ta psihologizacija, taj termin, je dosta često se koristi u negativnoj konotaciji, a zapravo psihologizacija je ono što je glumački posao. Da, i nama, mi ne možemo bez toga. Moramo da odgovorimo na ta pitanja. Posle, okreni ti nas na napred ili ne. Dobro, što bi rekao stari, dobri Hegel, kad smo već kod starih majstora, forma je sadržaj, a sadržaj je forma. Hvala vam. Hvala vam na razgovor. Hvala. Posle svih iskustava, teško je reći da li je istorija uistinu učiteljica života i da li smo i šta naučili iz svih tih lekcija. Ali tragom predstava o kojima smo razgovarali, mislim da nema velike sumnje da se sadašnjost i te kako ogleda u prošlosti i događajima za koje smo verovali da su daleko iza nas. Gledali ste Čitanje pozorišta. Vidimo se.